I gde ste ljudi, evo nas ponovo na kanalu Flappy Kids i u ovoj epizodi ćemo snimati Happy Wheels. Kako sam ja zapamtio, davno nisam igrao i na Flappy Kidsu nisam stavljao video. Bio sam malo pod zabranom zbog loših ocena, bliži se kraj godine i tako. 2005. Idemo. Odabrao sam ovdje da pogledamo, ajde. Pa, mislim, ne bi ove odavde da igrao sam ja malo, nego bi, da igramo odavde, da vidimo. Ako vidite ovako da sklonim od uzgore, da odjednom nestane, zato što je na netu snimam. Ovo pa sklonim da mi ne bi smetalo. Jo, pa nećemo ovo sam ja već snimao. Već sam i zaboravio koje sam ja sve snimao. Tu smo već snimali u onoj epizodi. Prvoj epizodi, hoću da kažem. U stvari mislim da sam sve ove. Drugs. Sam to snimao. To ne vjerujem da sam snimao stvarno. Hajde, očitaj. Ste vidjeli koji pesnik? Opa, bandera pada. Samo isključio sam vam zvuk za ove igrice. Ali samo da čujete kako je to ekstreman zvuk. Kako kada padne bandera ili tako nešto. Da li ćemo moći ovog deda? To na drogirani deda. Drugs? Ep. Šta je to? O-o. Šta je ovo? O, nešto je bilo. Nemoj, molim te da je nešto strašno. Svet kobasičica. Izvinite. Sačekat, evo ga, diže se. Sačekat ćemo malo, zašto je FPS je malo spao. Ili tako reći, FPS, opa. Igrao sam za zadnje vreme nešto malo više Happy Wheels, da bi malo provalio nešto i tako. Ovo verujem da smo trebali malo brže da uradimo. Čujete vi tamo? Zgazio sam patuljka. Da li mogu i ovo? Ne mogu. Zgazio sam pečurku. Da li vi to vidite? Onaj ne vidite, a? Okej. Ovo je stvarno lud nivo. Ovo je nešto zlo, definitivno. Eto, da li sam vam rekao? Jo, prepao sam se. Majko moja mila, plakaca! Nemoj više da... Okej, ovo je sad stvarno bilo nešto strašno. Ovo je strašno. Jo. Mamicu ti jebe, zgazit ću ja tebe, makar mi to bilo posljednje. Verovatno mi ovaj video neće učiteljica. Okej. Ovo nije dobro što nas prati. Šta sam vam rekao?
vidi ga... A ne, nije to pas. Šta je to? Pa računat ćemo da je to pas. Tako reći cuko. Pošto su mu oči. Ok, spustili smo mu rep. Nemoj da si posjećaš. Ne. Ok, sada smo imali baš puno sreće. To vam ja govorim, strah. Nisam stigao... Ok, opsovao nas je. Jo, mojku. Ja. Nemoj ta... Ju. Au. Ovo je kao u amneziji. Okej. Što je za nama nešto strašno? Znači, izdržali smo ovaj nivo. Znači, mi smo toliko jaki da smo izdržali ovaj nivo. BMH Park 2. Ju, strašno! Ok, dobro, nije. Jo, pa BMH Park 2 sam ja igrao 100 puta već. Ali ajde, nema veze, nisam snimao, pokazat ću ja. Kako ja failujem od... to sam vam ja govorio. To je čar ove igrice. 3D OBS Corset. Ako ovo već nisam snimao, sad ćemo da vidimo. Ne, u stvari ja mislim da ja sam. Ali nešto nam neće faliti ako još jednom to snimimo. Od viška glava ne boli. Opa, jao harpuni. Znao sam. Uju. Okej. Nećemo ni ovdje igramo. The headshot. Headshot. Ovo je igrica IPO. Ovo je nivo IPO, hoću da kažem. Izvinite mi da su fail. Ok, šta bi ovo? Razneo sam ga. Zbog čega malo ovako koči. 9.12, ok. Ovaj nivo mi se sviđa, ali je malo... Ovdje se sjećam da će neko da iskoči ovdje. Ok. Roknuli smo ga, kako tu da kažem. Vidim ga odatle. Pucat ću u pravom trenutku. Pravo vreme. Ako mi sad niste malo čuli, onako, to malo sam... Kako... tebe znam, aj ćao. On bi, kao se pravi da je nedužan čovjek, i onda kad mi dođemo blizu njega, vidite me na sekundu da pogledam nešto. I u trenutku kada sam ovo završio, mene je neko ubio. I ljudi, vidimo se u sljedećoj epizodi i do tada. Pozdrav iz mračnih topljina.